Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imam jako malo namirnica, pa kao i svaki video, šta bi Aurora drugo radila nego nešto mesila lepo za vas. Nešto novo, nešto što ja nemam na svom kanalu, a predivno. Zato ostanite sa mnom i pogledajte. Ovdje imam 5 jaja, ću ovako da ih stavim ovdje. Što više jaja, to će biti lepše. Tako da sam se odlučila za 400 grama brašna da mi je dovoljno 5 komada jaja. I sad ću da ih stavim ovdje u veću vanglicu i stavit ću odmah 3 kašike ulja. Ovdje imam 400 grama brašna, dodat ću jednu i po kašičicu soli, promešamo i tu ću da dodam ova umućena jaja. Spremila sam malo vode pa ćemo postepeno da dodajemo vode da zamesimo testo. Još ako imate domaća jaja, onda je još lepše. Biće žuta boja. Sad postepeno pomalo dodajemo mlaku vodu dok ne zamesimo jedno lijepo testo, onako tvrđe da bude, znači ne da bude mekano. Ovog puta tvrđe. Eto, to je dovoljno vode. Sad ćemo lepo na sto da umesimo dobro ovo testo, pošto je još uvek mekano. Ja ću da dodajem pomalo postepeno brašno. Evo, kad se testo više ne lepi za ruke, podelit ću na 4 jednaka dela. Evo kako je žuto i lepo testo. Oblikujem loptice. Ako vam se lepi, vi samo malo brašna dodajte, vrlo malo. Stavimo ih ovako na neku tacnu, na neki tanjir i pustimo da testo odmori sat vremena. Ovako pravimo razmak da se ne dodiruju. Pokriću folijom. Evo, prošlo je sat vremena, testo je fino odstojalo i sad ćemo jednu po jednu ovu lopticu, stavit ćemo puno brašna i obavezno preko. I sad nam je potrebna ona tanka oklagija, može i ovo malo deblje, ja imam 2. Donala sam. Ja ću ipak ovu tanku da razvučemo što tanje. Puno je lakše sad raditi sa ovom tankom oklagijom, nema sa onom debelom. Za ovo sukanje kora, ovo je stvarno spas. Evo, prva kora je gotova. Jako je tanka. Evo kako je tanka kora. Malte ne providna, znači skroz da bude tanka. I tako ćemo da uradimo i sa ovim ostalim lopticama. Ja ću ovako da je namotam pa ću da je sklonim odavde. Malo brašna stavim preko prve i ovu drugu stavimo preko. I tako jednu preko druge. Obavezno stavimo dosta brašna i krenemo polako sa jedne strane, pa sa druge i sve tako neizmenično dok je skroz ne istanjimo celu. Na dno tepsije stavim malo putera. Moja tepsija je 30 cm i ovu prvu koru prebacimo u tepsiju. I sve ovo što ide preko, to ćemo sve da isečemo. To sve ide unutra. Spustimo je lepo unutra. Tako, to ne mora da bude ništa ravno. I sve ovo odsečemo. Kore su jako tanke, to je najbitnije da budu tanke, da bi nam pita bila lepa. Sad sve ove kore, ovaj višak, ovako isečemo na neke trake i slobodno ih stavimo dole po dnu. Jer prva kora treba svakako da bude malo deblja koja se stavlja dole. I onda slobodno sve ovo što vam ostane, to nam je prva kora, to sklonimo sa strane i radimo dalje. Sad nam je potrebno da, pošto ću ja da izmerim jer je moja tepsija manja, treba nam jedan deo kore ovako sveže
da sklonimo sa strane jer nam to treba za kraj. Znači samo jedan deo koji ćemo da sklonimo sa strane, a ovo drugo sve će da se potroši. Sve ove kore što imamo cijele presečemo ovako i pravimo manje. Iako vam je veća tepsija, isto radite ovako, da dobijete ovako manje delove. Tako. Sad ide onaj najljepši deo za mene. Ovdje sam pripremila ovako jedan dublji kao neka tepsija, liči na tepsiju, neki pleh, nebitno je, da ćete da sipate vodu, malo soli, prstohvat 2 i malo ulja, vrlo malo. I čekamo da ta voda provri. Ovdje sam spremila ovu vanglu, znači ledenu vodu, jer ćemo kore da kuvamo i da stavljamo ovdje u hladnu vodu. I ovdje je tepsija, ovdje je puter otopljen, 150 grama. I ovdje ću da stavim sir, ja imam ovaj neslani, pa ću malo da stavim soli, a možete bilo koji sir, znači onaj koji vi volite. I to je sve što nam je potrebno. Sad čekamo da voda provri i onda ćete da vidite ovu lepotu. Kore koje smo stavili na dnu tepsije, ovako stavimo malo putera. Evo, voda je već počela da vri i možemo da spustimo po jednu koru. Ovako. Par sekundi samo čekamo. Slobodno možete rukama jer one su, zato se stavljaju u hladnu vodu. I stavljamo je preko. Kad prekrijemo cijelu tepsiju, ovako, stavimo pomalo putera. Ovaj ukus pite, verujte mi, je skroz drugačiji. Baš zato što se ove kore kuvaju i sve tako. S tim da sam kore podelila, jednu polovinu stavljamo sada, a onda stavljamo fil, pa drugu polovinu testa, vidjet ćete. Samo 4-5 sekunde ovako, u vrelu vodu. Kako su one lepe još sad, totalno drugačije nego kad pravimo one samo testane. Prva polovina testa je gotova. Sad ide sir ili fil po želji, znači šta vi hoćete. Sir, spanać, blitva, meso, prazi luk, krompir, znači sve dolazi u optici. I obavezno opet puter preko sira. Isto ponavljamo i sa drugom polovinom testa. Evo, šporet mogu da isključim jer je gotovo. Sve smo kore skuvali. Lepo ih ovako malo da pita bude što vazdušastija. Pa onda ih tako i ređemo, znači ne pravo, nego kao pitu gužvaru kad pravimo. Eto, to je to. Što se tiče kuvanja, malo putera ide preko i onda stavljamo onu koru koju smo slonili sa strane. Evo je kora. Samo ovako malo zavučemo i odsečemo ove krajeve. Premažem je cijelu puterom. Jako lepo miriše na ove kuvane kore. Totalno drugačija pita, verujte mi. I ukus i sve. Sad je potrebno da pitu isečemo. Ovako, uzmemo oštar nož. Rernu sam uključila na 180 stepeni. I reći ću vam na kraj videa koliko tačno sam pekla pitu. Ja ću ovako na četvrtine, a vi možete i na osmine. I sad je potrebno da stavimo jedno jaje i jedno žumance preko pite. Premažemo cijelu pitu i odmah ide na pečenje. Tako je sočna, fina, mirisna, mekana, vidjet ćete, jedna od najlepših pita. Evo, savršena pita je gotova. Pogledajte vi ovu lepotu. Kako je ona lepo nadošla i kako je ona u listiće. Savršenstvo jedno. Pokriću je krpom i da se malo prohladi, a onda ćemo da uživamo. Op, evo kako se lako vadi. Ona je već isečena, tako da nema ni potrebe da se seče. Evo kako je to lepo. Te kuvane kore unutra, verujte mi, to je nešto prelepo. Vrelo je.
To je skroz drugi ukus. Savršena pita, stvarno. To je tradicionalna pita u Turskoj, u Albaniji. To je njihov specijalitet i to je nešto stvarno lepo. To se vidi koliko tu ima rebarca ova. A probajte, vidjet ćete koliko je drugačiji ukus, baš zato što se bare ove kore. To je totalno nešto drugačije. Tako je sočna unutra, uopšte nije suva. Ove kore su, ne znam kako da vam opišem ovaj ukus, ali skroz nešto drugačije nego kad pravimo sa običnim testom. Eto, ja se nadam da ćete da probate i ovaj recept. Nije nešto zahtevan puno, brzo se priprema, a dobijemo stvarno predivnu pitu. Jako je lepa. Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.